Pa sigurno idemo, što se kaže, na noge teškom protivniku, jednom zaista jednoj ekipi koja je podigla formu. Ne znam koliko kola unazad nemaju poraz, međutim, mi iz utakmice u utakmicu napredujemo iz svakog treninga, iz treninga u trening, što se kaže, igramo i sve bolje. Sigurno se očekuje na teška utakmica, ekipa Užica je mlada ekipa, sigurno je njihov neki osnovni cilj to neko trčanje. Međutim, mi smo spremni, pokazali smo u prošlom kolu protiv favorita lige da smo na pravom putu i spremni smo, spremno dočekujemo ovaj meč protiv ekipe Užica. Od koga preti najveća opasnost, ako tako možemo reći? Oni igraju timsku košarku. Zaista ne bih izdvajao imena, zaista su podređeni svi timu i svi ekipi, tako da imena u suštini ne igraju neku važnu ulogu, tako da možda naša neka šansa, to neko naše iskustvo, međutim, kažem, oni su u nekoj dobroj seriji, a mi ćemo se potruditi da tu seriju prekinemo.